Ćao, ja sam Petar, reditelj po zanimanju. Inače, MMA-om se bavim već 2 godine, godinu i po dana, kod Marka Lajhnera, i mogu da kažem da sam za to vreme dosta napredovao i da je to jedna disciplina koju neki mnogi shvataju kao nasilan sport, kao nešto što možda ne bi mogli normalno, mislim, pod znacima navoda normalno ljudi da treniraju, ali je suština da je to jedan sport kao i svaki drugi i vrlo je koristan u smislu što kroz razne discipline borilačke koje su spojene vežbaš sve delove tela i nekako imaš nekako obuhvataš sve što treba da znaš o borilačkim veštinama generalno. I ja, kako se zove, sam vrlo zadovoljan što se time bavim već godinu i po dana i mislim da Marko to jako dobro radi i preporučio bi inače svima koji žele da se bave borilačkim veštinama da baš krenu s tim ako se već do sada nisu bavili, a i onima koji su se već bavili nekom borilačkom veštinom da probaju da sada krenu na MMA, jer će samo dopuniti svoje znanje i shvatit će koliko su sve discipline uzajemno povezane i koliko je potrebno ih znati sve. Tako da u svakom slučaju preporučujem treniranje i preporučujem pogotovo Markovu školu koja mislim da je jako dobar instruktor i da užasno dobro prenosi to znanje koje ima, njegovo znanje koje je jako veliko.